Opa, lepa, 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 lepa. Op, bučka, bučka, bučka. Bučka, bučka. Jo, sad se zajedno. Tako, mnogo se. Kojim noću da te, da te reklamio? Se bilca, se bilca. Bravo, čeka, Alexa. Dajmo ribcu. Dajmo ribcu, Alexa, bravo, dečku. E, ima da kilui. Ima, evo, ali se iskrvarila, brate. Prio sam bulju, ja, sve kako se okreni je, samo malo vam. Brate, ja se iskrvarila sva. Najebala. Ali je progutala, brate. Pa guta ona što boli. Guta, guta. Nekako mi u rukama ti izgleda mala, nekako je zakloniš. Eto, brate. Ovako, brate. Dobro, brate. Dobro, brate. Dobro je.